Umeren atlas, prvi kičmeni pršljen, vrši stalni pritisak na krvne sudove vrata, smanjujući tako dotok krvi u mozak, što slabi funkciju mozga i važnih moždanih centara, odgovornih za rad srca, disanje, varenje. Do sada smo nekoliko puta govorili o tome. Ovoga jutra sa nama je Predraga Đorđević, atlasolog, koji će nam detaljnije reći šta se to zapravo dešava kad nam se atlas pomeri, šta je uopšte atlas i kako ga je. Ko sve može to da namešta i da li se to može namestiti? Predraga, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, Srbijo. Mi smo pokušali u nekoliko navrata da naše gledalce upoznamo sa tim šta je atlas. Mislili smo da je to samo karta sveta da možemo gledamo. Onda smo saznali da je to zapravo jedan čvor koji je suštinski jako važan za naše funkcionisanje, za cirkulaciju i za sve. I sada upoznajemo se sa tim šta znači kada je atlas pomeren, kako se on namešta, sve ovo što sam do sada pomenula. Možete li vi negde onako, da kažemo, narodskim jezikom da nam objasnite? Naravno. Konačno ste pozvali onoga koga ste trebali. Pravu osobu, hajde, odlično. To ćete sad shvatiti. Istražujemo i dolazimo do pravih, može, uvek. Prvo, dobit ćete ekskluzivnu, najvažniju svetsku vest. Pre BBC-a, CNN-a, Russia Today i ostali. Nije slučajno happy, srećna televizija. Srećna televizija sa ekskluzivnim vestima. Slušamo, pretvorili smo se uši. Pa vidite, ljudska vrsta, kažu, postoji 200.000 godina. Svih tih 200.000 godina ljudi su bolesni. Slušaj, ajde da se vratimo u savremeno dobu. Čekajte, Mariću ekskluziva, moram da čujem ekskluzivu. Kaže ekskluzivna vest pre CNN-a BBC-a, da čujemo šta je. Da čujemo. Da su ljudi bolesni, to znamo. Strati samo... Znam, 15 minuta. Ne, savremeno dobu. Ajde sad, pusti, šta je bilo pre 2000. Katarinom... E, neće ništa. Pa evo, ne, s Katarinom... Ja sam popravljena, remontirana. Ne, minimalno izmešna, to se vidi, mislim, po izgledu tela. Čekaj, ona popravljena? Popravljena. Je remontovana? Nije remontovana. Još nije remontovana? Jednom ću je remontovati, nije hitno njoj. Maviću, na servis, generalka, jednom godišnje se radi. U svakom slučaju, evo šta će biti, šta će se desiti, to je već počelo. I naravno, bez srpskog kvantnog uma iz Čačka ne može. Niste vi džabe Grebić iz Šarska? Nismo, a vi s one strane Morave, Ljubić i Milanovac Plemić. Gubim se, vratite se na ovo, šta je ekskluziva? Ne, gubimo. Ekskluziva je da počinje jedan evolutivni preskok. Prvi put čujete za taj izraz. Prvi evolutivni skok je ipak bio pre 1,5 miliona godina, kad se homo erectus uspravio. Sve što je starije od 1000 godina i 1 milion godina, Katarina je čitala te knjige i ja, samo ovo savremeno posljednji 100-200 godina. Ali niste... Od kneza Miloša i malo nešto oko cara Dušana, ništa ja ne znam. Niste sagledali... Širu sliku. Mora se početi od prapočetka. Katarina gleda sa decom filmove o dinosaurusima, pa zato ti to znaš. Ali izmešten atlas je i sad svima na svetu. Ja znam atlas geografski, ja znam i atlas planinu. Ja ništa ne znam o čemu se radi. Evo sad malo, pazi. Ja sam izumitelj i naučnik. Čekaj, u kakvi si ti veze došao u ovoj emisiji? Ko te zvao? Jesi iz Valjeva? Ne, iz Čačka. Ko te zvao? Neki Čačani. Čačanska veza. Gliša ili Bata Jugović? Ko te zna? Pazite, Glišo znam 40 godina. Jesi njemu namestio atlas? Evo, preključe. A sutra ću žena vjeti. Ja vidim da on ide uspravno. Ranije se pogrbio, sad je... Sve će da ide uspravno. Zato se ispravio. Što bi rekla moja mama, nos čara oblake. Hajde recite nam, molim vas, znači u atlasu je cela šta... Pa ja bih rekao kad ljudi... Čekaj, kako bi ti ovaj atlas redio Kristi... Marić, ovaj razgovor je suviše kratak. Ne možeš tako. Svati, zvaćeš ti me. Sad ćeš ti s Katarinom uraditi da bi se ona ispisala. Zvaćeš me jednom i u Čirilicu, ali pravo će biti goli život. Ne može. Ti ovo polažeš prijemni ispit, da li možda razgovaraš tamo? Vidi, kad pročitaš moju knjigu... Ne pada mi na pamet. Ali Putin je već čitao. Putin nek čita. Nas stalno kude što mi prekidamo goste. Ali ja pokušavam da vi onako što kraćim crtama nama date suštinu. Pošto odoste vi predaleko ti 1,5 miliona godina zbog toga. Ali pričamo šta će se desiti. Slušaj, možeš da pričaš samo nešto savremeno. Evo, savremeno. Nikakvi milioni hiljade godine me ne interesuju. Treba svi da nameste atlas. Kako da nameste? Da, lako. Evo, konačno je došao pravi metod.
zove se Human Up. Knjiga je prevedena 11 jezika. Human Up, dobro. Šta je to? Masažer. Human Up masažer. Piše, a s druge strane piše srpski ćirilicom preporod. Čekaj da neke žene ne pomisle da se njih šopa. Sad kad uključi, tek ćemo... To će poboljšati čovečanstvo. Ali nije, sad pravimo i kraći. Dakle, ovo je dolazi srpski šopa. Sad pravimo i kraći, da se ne bi toliko plašili. Znači, ne treba se plašiti na meštanja, treba se plašiti što je svim atlas saznam izmešten i što se zato bolesti i kraći živimo. Znači... Imamo telefonsko uključenje. Neko ima neko nešto da vas pita. To je u seksi šopu si kupio. Ne, tražio sam u Torontu. Tražio sam u Torontu seksi šopu, nema ništa odgovarajuće. Ma to je i seksi šopa. Ovdje ti nas provocira. Evo, ovo i vibrira, pogledajte. To i vibrira. Evo vibrator, šta je ovo? Pa, nije... To će poboljšati čovečanstvo. Kako nije vibrator? Kupio si u seksi šop. Dobro, lepo je čovek rekao, ovo će poboljšati čovečanstvo. Nije ovome stvar. A možda i vibrator pomaže čovečanstvo. Izvolite, dobro jutro, dobar dan. Koga imamo na telefonskoj liniji? Dobro jutro. Evo, videli su vibratori i prekinuli vezu. Čekaj, zašto ste prekinuli? Nije što, Marić, u ovom. Što je u našim rukama? Kako se atlas namešta? I namešta se ovako. Pa čekaj, ti sa vibratorom namještaš atlas. Nije to vibrator. Dobro, šta se dešava? Kada vi to stavite ovde tu na početku, to je prvi kičmeni pršin, je li tako? Prvi put se radi 3 pritiska levo, 3 desno. Drugo moje najveće otkriće, mora ceo život se to namešta, bar 2 puta godišnje, i mora bebama se počne u 9. mesecu, njima samo malo pipne. Njima se lako izmešta, lako namešta. Zašto u 9. mesecu? Mi sa 6 meseci već puzamo i malo udaramo glavicu. U to vreme se atlas lako izmešta. E onda... Katarina, da bi te bilo teško, evo, samo malo s ovim... Ma nemojte me vibratoru u jutarnjem programu, neprisveno, potpuno, šalim se. Ne mogu ja da radim remont svaki put kada dođe neko na meštata. Svi ste čovjek rekao 2 puta godišnje. Ovako mi koliko često zovemo, ja jednom nedeljno radim remont. Razgovaralo se sa 1000 poznatih ljudi, naučnika, svakakih, ali nisi sa čovjekom koji je osnovao nauku. Vi ste osnovali ovu nauku. Atlasologiju. Vi ste osnovali atlasologiju. Zato mi je sumnjivo. Začekaj, imamo telefonsku ključu. Evo, imamo telefonsku ključu. Hajde, molim vas. Dobro jutro, dobar dan. Opet. Sučekaj. Evo ga, evo ga. Da li se čujemo? Ne čujemo. Ne čujemo? Ne čujemo. Imamo više vremena. Evo, neće, ne znam što. Čekaj, čovjek se boji. Šta je bilo? Ne znam. Marić se boji. Čekaj, ko isključuje? Marić se boji. Čekaj bre, pa nije ovo protiv naroda i države, možda uključi. Možda ovo, da. Hajde, molim vas, vratimo se na priču. Šta ste rekli? Dakle, da se namesti i bebama. Šta se dešava kada se pokvari atlas? Kad se izmesti. On je već formiran na pogrešnom mestu. Zato što... On je formiran na pogrešnom mestu. Sve generacije čovečanstva tako. Zašto? Glava nam veća nego drugima. I pogotovo dok smo u materici. Okrenemo se... Ne, ovdje su u Srbiji velike glave, ali su prazne često. Okrenemo se desnom stranom plus, zato što je jetra uvećana, otežala desnoj strani, materica gura glavu, gura rame i on se formira pogrešno. Mi se rodimo usukani, uvrnuti što kažu. Ne, mi jesmo uvrnuti. Ostanemo, neki ostanu za život. A sad potajemo sa ovim razvrnutim. I telesno, i psihički, kako god okreću. Ovo inače nije medicina. Evo, dobro jutro, dobro jutro. Izvoli, čujemo vas. Alo? Da, čujemo vas. Izvolite, u programu ste, nadam se da me čujete, mi sada konačno vas čujemo. Da li se čujemo? Alo? Iz nekog razloga imamo problem. Možete li da utišate televizor i da pričamo putem telefona? Isključen, ja vas vrlo, vrlo slabo čujem. Vrlo slabo me čujete. Vrlo, vrlo, jedva. Mi vas čujemo, pitajte. Pričajte. Televizor nema tona, prema tome samo gledam sliku. Evo, vi pričajte. Evo čemu se radi. Nije bitno da li me čujete ili ne čujete. Pre jedno 5-6 godina ja sam bila na to da mi urade atlas. Negde tu kod Sava centra. Urađeno mi je to što je urađeno 3 puta puknu s jedne strane, 3 puta s druge strane. Posle mesec dana ja sam dobila stravične bolove, da je to bilo strašno. Posle jedno, dva, i oni su meni stalno pričali kao proći će to, to je reakcija koja se javlja posle mesec dana. Uhvatili su neke masaže, meni je bilo sve gore i gore, i levu ruku. Malte ne, skroz sam izgubila, ostalo je samo koža i kost. I oni, znate, ono kao, ne znamo šta se desilo, to nema veze sa nama.
I ja sam otišla kod jednog fizioterapeuta, on me uputio da snimim kroz usta vratni pršljen i uspostavilo se da je meni pomeren peti i šesti vratni pršljen. I ovaj, to sam ja doživela radom Atlasa, a htela sam sebi najbolje. Hvala vam puno na uključenju. Evo, mi smo, najviše čega se neko plaši je da može da se nešto još više pokvari, je li tako, ako uslovno rečeno. Rekli ste da, je li može to da učini ovo što ovoj gospodin se dogodilo? Čekaj, on njoj je slomio neko kiču. Nije niko slomio kiču. Ma kako nije? Ne, mi ne diramo ni pršljen, mi masiramo ligamente. Evo, i Atlas se sam vratio. Ja sam, meni se jednom nameštali ovde Atlas i meni se jako vrtilo u glavi. I onda su, to je kao normalna procedura, zato što cirkuliše sada krv. Nisi mogla da dođeš sebi danima. Jesi. Šta se dogodilo i meni, šta se dogodilo gospodinu? Šta se dogodilo? Prvo, sljedeću noć, ako spava na višem jastuku, mogla je opet da izmesti Atlas. Onda, naravno kod bolesnih starih... A što namještao mi taj Atlas ako se on non stop izmešta? Pa mora, pa vidite, sve se pomera, njemu je najlakše se pomeri, svašta može da ga pomeri. Udarci u čelo loptom, to u detinstvu kad se desi, Atlas se nagne. Prvi na svetu se shvati Atlas nagnut, nagnut je skoro svima. Što je više nagnut, više bolesti, kraći život, veći, ljudi su gojazni itd. Znači, da imaš na Atlas utiče i da budu ljudi gojazni, da imaju probleme i u sve. Na sve. Šta je ovoj gospođi se dogodilo? Šta se dogodilo? Znači, njoj nije problem, taj problem sa donjim pršljenom je nastao opet zbog Atlasa. Jedna gravitacija krivi, glava nam ima mjesto. Pardon. I ti pršćenovi sad primjećili su ovde signal. A opet je se Atlas izmestio, znači treba opet da se dođe. Dobro, neki kolega tvoj je upropastio život. Ona se verovatno ne bi sad usudila ponovo da ode da je neko. Žena je pošteno rekla da ste oslomili kičmu ili ti ili ovi koji su tvoji naslednici. Dobro, da. Nariću, 400 ljudi sam obučio od Kanade do Australije, 20 lekara. Nije to lomljenje kičme, to je spas čovečanstva. Znači, jedno od 300 stvarno nije zadovoljno, ali to... Evo, gospođa je rekla, šta je njoj, šta da radim? Koje su nus pojave koje se mogu dogoditi? Nus pojave kod starijih, bolesnih, mjesec, dva dana, dok se sve to nešto... Evo, ženi godinama nije dobro. Dok se organi vraćaju na mesto i nekog zaboli želudac. Ali posle toga varanje bude savršeno od cijelog života. Nervus vagus se oslobodi. Evo, kad je tebi nameštao Atlas, šta ti se... Nije on... Meni se mantalo u glavi, jako mi se zavrtalo u glavi i imala sam možda da ću padnem u nesvest. A mada on i ne zna namesti Atlas. On je bio pristano... Znaš za koga? Ma, bio je pristano mojim obuka, nikad nisam obučavao. Čekaj, to je tvoj učenik? Nisam ga obučavao. Ma, to je tvoj učenik, pa evo vidimo šta radio. Video pare u ovome, a ovo treba da se desi čovečanstvu. Ovde u budućnosti stvarno leže, jer svako treba namesti, 7 milijardi... Čekaj, ti si pustio čoveka da dođe ovde u emisiju da upropasti... Nema on veze sa mnom. Vi ste rekli da je ovo preporod života. Da. Koje bolesti ovo može da... Ne može da izleči ništa, ali bar može da učini da se brže čovjek... Izmešten Atlas utiče od kose do noktiju nogama. Na sve, kad nije na mestu, smanjuje komunikaciju mozak-telo, smanjuje dotok krvi do mozga, gravitacija na svemirnom krivi, pored drugih pršljena ne idu signali, onda kreću problemi svakakvi. Kad se Atlas namesti, dolazi do ispravljanja, hodate, stojite, to je neminovo se desi. Bolovi u glavi kada neko ima česte migrene. Migrene nestaju do mjesec dana pod uslovom, više nikad ne piju lek za migrene, da ne bi trovali dalje jetru i mozak. Glavobolje se kroz život smanjuju 10 puta. A šta kaže savremena medicina na to? Medicina ovo ne zna ništa. Kako ne zna ništa? Zabranjen ovde protiv medicine. Molim vas, hiljade lekara u zadnjih 100 godina. Je li ovo alternativna medicina? Kako se ovo zove? Ovo nije uopšte medicina. Ovo je čista mehanička stvar, ako uopšte može da se definiše, vibraciona akupresurna masaža. Masaže postoje hiljade godina, ljudi sami sebi tu nešto pritiskali, obično s te strane krene problem. Kažu kada boli glava da pritisnemo ovako ovde, da nas te boli, a da pritisnemo ovde. Mora se pokrvi moza da bi se migrene nestale, glavobolje smanjilo. I sve drugo kreće poboljšanje, ali... Samo ljudi treba shvatiti te svoje... Svako ima drugačije reakcije. I mi, ja imam toliko iskustva... Je li imamo još neko uključenje? Ja se izvinjam što vas prekidam. Imamo malo tehničkih problema zato što se
Imamo pozive, ali se prekida veza. Kada neko se javi, neka slobodno... Gospođa treba ponovo dođe, ako je bila kod mene. Dobro. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, čujemo vas. Htio sam da pitam ovog doktora šta ja ne znam. Nisam da pitam. Glavu mi se muti, zavodim se, krtka mi u vratu. Sve sam onako kao kontuzovana u glavi. Tako mi je nešto teško. Dobro, ali vi imate neku dijagnozu, jel se lečite od nečega? Pa ja sam se lečila i išla sam kod lekara i pijem lek Sermion, ali sad mi nešto nije dobro od njega uopšte. Kad počnem da pijem nekoliko, odmah počne da mi se vrti u glavu i kao da me vetar nosi kad idem, tako sam nestabilna. Pa lekovi u stvari samo nas ošamute, eto, da se smirimo, da ne padamo i tako dalje. To ja namislim atlas da bi to krcanje u vratu, to krca, to, medicina je to ne zna, zašto krca u vratu, to nije zdravstveni problem, nego samo ljudi uplašeni. Pardon, krca između prvog drugog pršljena, kako je atlas izmešten, tanje se hrskavice na desnoj strani i na dnu lobanje i na atlasu. Kad se atlas namesti, za godinu dana hrskavice regenerišu, i to krcanje se smanjuje i nestaje. Ali to nije zdravstveni problem, isto nije zujanje ušima. To je... Ali zujanje ušima hoće i od visokog pritiska, od diskog pritiska, to je već zdravstveni problem. A zašto je visok pritisak u starosti? Atlas se naginje sam od sebe, smanjuje dotok krvi mozga. Mozak je jedini organ koji svake sekunde mora imati dovoljno krvi. I onda je najprodavaniji lek za pritisak. Kad se atlas namesti mjesec, dva dana, reguliše se i pritisak. Pritisak reguliše. Ljudi, zato kažem, nemoguće je ovih 10, 15, 20 minuta ispričati. Za koliko ti možda spasiš čoveka? To je proces. Znači, iz tog trenutka kreću poboljšanja. Svi više okreću glavu. Onda, prvo što se dešava, kalica se vraća u sredinu horizontalu, kičma vertikalu. Organi se vraćaju na mesto. Kičma popravlja obit. Signali i dalje idu. I sve popravke. Evo, Nebojša me nije vidio 10 godina. Kad mi je vidio, kaže... 3 minuta nije shvatio ko sam ja. Vi ste se ispravili. Ja sam bio užas. On kaže, ti si bio debeo. Nisam prijatelj nikad debeo, nego sam bio bolestan, stomak jeste bio iskočio. Čekaj, ti si koliko imao kila? Ja sam imao 70 kila, a kada mi atlas namješta na 50 godina, stalno sad imam 66 kila. U stvari, samo je đubre izašlo iz mene. A kako da đubre izađe? Pa kao metabolizam se ubrzao, šta? Sve se popravlja, ljudi. Ovo je neobjašnjivo u 15 minuta. Gospodine Đorđiću, hvala vama puno što smo otvorili ponovo ovu temu. Naravno, nakon ovog našeg razgovora, ovo apsolutno ne znači da za svaki bol koji imate ne treba prvo se javiti svom lekaru. Ovo su sve dodaci koji mogu pomoći, ispraviti kao automobil kada ide na remont, tako i ljudi, masaža. Lekari ne znaju zašto nastaju bolovi, Katarina. Atlas nije na mestu, telo se krivi, počne boli glava, pada atlas nagnut, počne boli. Slažem se, ali ovo ne može da reći. Kraj, gotovo. Ja sam 30 godina imao bolove, ljudi sad nemam ništa, niti ću ikad imati. Tako je, super. Hvala vam puno. Vidimo se ponovo, pričat ćemo i dalje o svemu ovome. Naravno, uvek se javite prvo lekaru, a nastavljamo dalje. To i ja sam.